Na osnovu tog šara, znači, vremensko trajanje tome od 3600 godina, je izvučen broj boga Ana. I taj heksadecimalni sistem koji se upotrebljavao u Sumeru i za koga je vezan broj 60, je zapravo 60 puta 60, koji daje 3600. Iz tog sumerskog merenja vremena ophoda šara, mi danas imamo 60 minuta, 60 sekundi, koje nam daju 3600 i daju nam jedan modus rešavanja kalendara. Znači, taj šar nam daje jedan od modusa rešavanja kalendara. Kalendar koji mi danas imamo je vrlo, vrlo specifičan i jer mi danas merimo kalendar od solsticija do solsticija. Znači, to je recimo 21. mart u neko doba, onda imamo tropsku godinu, imamo na ovom punktu toga imamo tropsku godinu, imamo sidereckku godinu. A razlikuju se jedna od drugih, 48, 21 minut je razlika između sidereckke godine i tropske godine. Egipćani su merili kalendar prema Siriusu, prema tom šaru, znači prema toj planeti Nibiru i prema eklektici. Eklektika je 25.922. Znači, odavde pun krug je 25.920 godina da Sunce prođe kroz sve zodijačke znake. Ali 360 puta 72 daje 25.923. I eto nama broja Boga Osirisa. Znači, ono što je nekada neko davno znao, pročitao sa zvezda, je ostavljeno i nama danas u amanet. I ta podela kruga od 360 stepeni važi iz vremena kada se počelo uočavanje neba i sve je vezano, znači, za tri dešavanja. Za zvezdu, za planetu Nibiru, za zvezdu Sirius i za Eklektiku. Međutim, kod Slovena, odnosno kod Srba, centralni bog je Bog Svarog. Bog Svarog se meri eonima, ti eoni se zovu jedna velika godina. Ta jedna velika godina obuhvata 25.920 godina, koja se deli na jedan Svarogov dan, pola i na Svarogov noć. Svarogova noć je znači pola od toga i Svarogov dan je pola od toga. Šta to znači? To znači da je nekada neko tamo na ovim prostorima morao i mogao da gleda nebo, da uoči tu ogromnu vremensku razliku i da egzistira na ovim prostorima toliko daleko i toliko duboku prošlost da bi mogao da preko zvezda pokaže svoje postojanje. A svojim bogovima je dao vremenske odrednice preko brojeva, jer samo preko brojeva on može da egzistira u svim prostorima. Znači, i ovde, i tamo u Grčkoj, i tamo u Egiptu, i tamo kod Boga Tora, svuda je broj taj noseći, da kažem, atribut božanstava, i preko njih možemo da se na to uvek pozovemo i da kažemo, Bog Svarog je jedna eklektika. Da li je ovo fikcija ili laž? Matematika je ta koja je definitivno odlučujuća i kojoj definitivno niko ne može da kaže reč. I sada dolazimo do nečega što je zaista fantastično, što samo pokazuje nešto što je izvanredno. Ovo je Bog Svarog kroz genetiku. 2000. godine je počeo da se radi jedan veliki eksperiment. On je obuhvatio negde oko 27 zemalja sa nekih 50-ak naučnika. Jedan od njih je bio i Dragan Alamantić iz Lupinče, naš najbolji genetičar, i on je na nekih stotinak uzoraka
A tada je merenje, mislim, istraživanje DNK pred nekih 10 godina bilo jako skupo, to je koštalo preko 500 evra. Odnosno 1000 maraka tada po osudi. Skupljeni su svi podaci i poslati su u London, pošto je London bio glavna istraživačka stanica. I ova mapa je napravljena apsolutno bez znanja Alatića. Znači, ovo Alatić nije napravio, ovo su napravili Englezi. To su Michael Joplin, Chris Tyler Smith, dva vodeća britanska genetičara, koja su napravila ovu mapu i to prema genomu HG2. O tome ukucajte na internet Dragan Alatić i baš ovo o čemu pričam, naći ćete baš ovu mapu. I taj HG2 genom je ovo crveno koje preovladaje buduće na ovim prostorima, vidite ovo. I Podunavlje, odnosno oblast Srbije, odnosno sve što se tiče toga, je bila polazna glavna stanica za kretanje naroda koji je nosio HG2 genom sa sobom. Otišli su do Islanda, gore do kraja, otišli su do Iberije, evo ih čak ovde, na ovome, evo ih u Aziji. Šta mislite kada su krenuli? Britanci su rekli HG2 genom je star 27 godina. Znači, kompletan Svarogov točak se slaže sa ovom. Britanci uopšte nisu znali za Svarogov, verujte mi na reč. Neki su oni vodili računa o tome, oni su samo vodili računa o tome da za evropski deo i za našu najbližu okolinu odrede kretanje genoma koga su oni proglasili vladajući. Ovde imate još drugih, znači ovo je taj vladajući HG2, ovde su neki drugi, pa se onda vidi u kojim pravcima i se kako to smanjuje i povećava. I niko ne, recimo, nije mogao da nađe objašnjenje, postoji recimo finsko-ugarska grupa, međutim, poklapanja Finaca i Ugara 23-25%, tako nešto. Ali poklapanja Srba i Finaca i Srba i Mađara je 75%. I to je to. Evo, direktno iz toga se vidi da su oni u stvari iz ovog korena izašli. 27.000 godina po genetici mi postojimo na ovom prostoru. Znači, moja mapa koja je napravljena uopšte ne veze, znači, da nema nikakve veze. Ovo je mapa napravljena 2003. godine. U njemu se bila velika povika. Možda ste pratili tada njim. I bila je žestoka kritika na račun toga kako je vršena metodologija i tako dalje i tako dalje. Međutim, Alatiću se uopšte ne može prigovoriti ni reč, zato što on uopšte nije radio ovu mapu. On je samo svoje podatke sortirao, poslao u Englesku. Englezi su to spojili sa još tih 50-ak drugih sa kojima su oni radili. I što se tiče teritorije, nama bliske, mi smo, znači, autohtoni na ovim prostorima 27.000 godina, a to je zapravo ono što smo videli malo pre. Ovo. Znači, centar je Niš, prva tačka je Beograd, zatim Žar planina, pa je onda ide Bukurešt, Zagreb, Rim, Istanbul, Moskva je na 9. prstenu, znači napravljeno od 9 koje traje Nikola, Stonehenge je 10. prsten, a ovde na Kalonišu se nalaze takođe megaliti, ali postavljeni u obliku krsta i upravljeni prema Veneri.